Otvaram 11. sednicu Odbora za finansije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava i predlažem sledeći dnevni red. Tačka 1. Razgovor sa kandidatima za izbor dva člana Republičke komisije za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki. Tačka 2. Utvrđivanje predloga odluke o izboru dva člana Republičke komisije za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki. Tačka 3. Konstatovanje prestanka funkcije člana Saveta guvernera Narodne banke Srbije Stojanu Stamenkoviću istekom mandata. I pitam članove odbora da li neko ima dopunu dnevnog reda za ovu sednicu, na ovaj dnevni red. Ako ne, stavljam na glasanje ovakav dnevni red. Molim da se izjasnite. Zaključujemo glasanje i konstatujem da je jednoglasno usvojen dnevni red sa jednim članom odbora koji nije iskoristio pravo da glasa. Pre nego što pređemo na dnevni red, molila bih da stavimo na glasanje zapisnike sa 9. i 10. sednice odbora, tako da pre usvajanja zapisnika sa 9. sednice pitam da li neko ima slučajno dopunu neku zapisnika. Ne, onda stavljam na usvajanje zapisnik sa 9. sednice odbora. Možemo objedinjeno da glasamo, u redu. Molim da se izjasnite, s obzirom da niko nije imao primedbe na zapisnik. Zaključujemo glasanje. Konstatujem da sa 11 glasova za i sa 3 člana odbora koji nisu iskoristili pravo da glasaju, usvojeni zapisnici sa 9. i 10. sednice odbora. Prelazim na prvu tačku dnevnog reda, razgovor sa kandidatima za zaštitu prava i postupcima, za kandidatima za komisiju za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki, a na osnovu poslovnika o radu član 203. U materijalu za današnju sednicu odbora su dostavljene biografije i prateća dokumentacija za sve kandidate koje smo pozvali na razgovor. Materijal je dostavljen članovima odbora u četvrtak 10. novembra u poslaničke grupe. Predlažem, ako se slažete, da razgovor obavimo sa svakim kandidatom pojedinačno prema rezultatima testa od najviše osvojenih bodova prema najmanjim. S tim što smo mi, zahvaljujući preporuci člana odbora, pozvali kandidate koji nisu praktično preskočili tu granicu koju je odbor odredio kada je određivao deo koji se odnosi na pismeno polaganje testa, da obavimo taj intervju bez obzira na to što nemaju određeni broj bodova. U tom delu mogu vam reći da dva kandidata nisu došla jer su smatrali da ne treba da se pojave, a da je se jedan pojavio, tako da imamo praktično 6 kandidata koja će se obratiti, odnosno kroz intervju u ovom odboru, tako da bi kroz najveći broj bodova krenula, znači da za prvog prozovemo Jelenu Stojanović kao jednog od predloga, odnosno kandidata koji se prijavio za izbor za članove komisije. Dobar dan. Moje ime je Aleksandra Tomić, predsednica Odbora za budžet i finansije i javnu potrošnju. Danas imamo zadatak da obavimo praktično sa svim kandidatima koji su se javili na konkurs, da obavimo razgovor, odnosno intervju za izbor članova. Znamo da ste obavili onaj pismeni deo praktično koji je naveden u javnom pozivu za polaganje određenog nivoa znanja u ovoj oblasti.
ali bih ja kao predsednik evo dala vam 5 do 7 minuta mogućnost da se obratite odboru i da ukoliko postoje određena pitanja članova odbora odgovorite na njih. Molim samo da se elektronski prijavite, mi ćemo vam pomoći zbog stenograma sednice. Izvolite reč. Moje ime je Jelena Stojanović, završila sam 5. Beogradsku gimnaziju i Pravni fakultet Univerziteta u Beogradu. Po završenom fakultetu zaposlila sam se kao pripravnik u 3. opštinskom sudu u Beogradu, gde sam prošla kroz program usavršavanja u skladu sa obukom pripravnika od istražnog, parničnog, vanparničnog odeljenja 3. opštinskog javnog tužilaštva i odeljenja zemljišnih knjiga tada 2. opštinskog suda u Beogradu. U decembru mesecu 2001. godine položila sam pravosudni ispit i nakon položenog pravosudnog ispita zaposlila sam se u 3. opštinskom sudu kao sudijski saradnik, odnosno sudijski savjetnik, gde sam radila u odeljenju sudske prakse na pripremi odluka i na pripremi predmeta za suđenje i nacrta odluka. 2003. godine u martu mesecu sam se zaposlila u Upravi za javne nabavke i od tada polje mog profesionalnog interesovanja postaje oblast javnih nabavki. U Upravi za javne nabavke sam radila na pripremi mišljenja i davanju konsultantskih usluga u vezi sa pripremom propisa, u vezi sa primjenom propisa iz oblasti javnih nabavki, da bi u decembru mesecu 2003. godine prešla da radim u Komisiju za zaštitu prava ponuđača, koja je bila prva operativna komisija koja je postupala po zahtjevima za zaštitu prava ponuđača i gde sam radila u svojstvu savjetnika i u svojstvu člana komisije na donošenju i izradi odluka po podnetim zahtjevima za zaštitu prava. 2006. godine u maju mesecu radi iskustva kod naručioca sam prešla da radim u Agenciji za privatizaciju kao koji predstavlja, pošto više ne postoji velikog naručioca u smislu zakona o javnim nabavkama. I tu sam radila najpre u svojstvu stručnog saradnika na sprovođenju postupaka javnih nabavki u prvom stepenu, a zatim i na mestu rukovodioca odeljenja za javne nabavke, gde sam obavljala najsloženije poslove iz delokruga rada odeljenja, znači sprovodila složenije postupke javnih nabavki, organizovala sam rad odeljenja, zatim postupala po zahtjevima za zaštitu prava i tako dalje. 2010. godine u martu mesecu prešla sam da radim u Ministarstvu finansija u sektor za pripremu propisa koji nisu u delokrugu rada drugih sektora, gde sam radila na mestu rukovodioca grupe za sistem javnih nabavki i finansiranje političkih stranaka. U Ministarstvu finansija sam radila takođe na davanju mišljenja i tumačenja o primjeni propisa o javnim nabavkama. 2010. godine u oktobru mesecu sam se zaposlila u Agenciji za strano ulaganje i promociju izvoza, takođe naručioca u smislu zakona, gde sam radila na mestu načelnika službe za finansijske, kadrovske i opšte poslove i gde sam, pored samog sprovođenja postupaka javnih nabavki, izrada plana nabavki u smislu, odnosno iz oblasti javnih nabavki, radila i druge poslove na izrade finansijskog plana postupanju po informacijama od javnog značaja, zatim izrade akata, izrade opštih akata, pripreme dokumentacije za sednice upravnog odbora, izrade rešenja iz oblasti rada i radnih odnosa. 2014. godine u novembru sam se zaposlila u Republičkoj komisiji za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki, gde radim i danas na mestu višeg savjetnika i moj posao je postupanje po zahtjevima za zaštitu prava. Posebno bih naglasila da imam sertifikat za službenika za javne nabavke i da znači od 2003. oblast mog profesionalnog interesovanja je oblast javnih nabavki, jer sam radila u Upravi za javne nabavke nakon samog osnivanja uprave po zakonu, prvom zakonu o javnim nabavkama od 2002. godine. Zatim, znači, u Upravi za javne nabavke Ministarstvo finansija kao organima koji nadziru
primjenu zakona i daju stručno mišljenje i tumačenje o primjeni zakona, zatim kod naručioca i na kraju, odnosno i na početku i na kraju u Republičkoj komisiji za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki kao drugostepenom organu koji odlučuje po zahtjevima za zaštitu prava. Zahvaljujem se. Otvaram diskusiju. Molim članove odbora da se jave za reč ukoliko žele da postave neko pitanje. Gospodin Lapčević. Možete samo ukratko da nam kažete o broju predmeta nekom okvirnom godišnjem koji ste dobijali i koji ste uspeli da rešite. Imamo nekakvu okvirnu statistiku koliko je to opterećenost vaša bila i koliko ste to uspeli da rešite. Samo se prijavite. Aha, evo. Dobro. Izvolite. Ja radim od novembra 2014. godine, to je znači dve godine, i ja sam radila preko 110-120 predmeta. Od 2014. od kad sam došla. Da, nisam mogla koliko ste dobili predmeta, koliko ste našli. Mislim, sve što sam dobila, sve sam rešila, ostalo, imam u radu 4 predmeta, tako da... Zahvaljujem se. Da li se još neko od članova odbora javlja za reč? Gospodin Ćirić. Hvala vam na ovoj prezentaciji i mislim da ste vi tu i napomena položili u onom prvom prolazu i postigli najveći broj poena. Mislim da je to zaista važno i da je odbor na takav način odlučivo da se prihvati taj rezultat iz prethodnog testiranja. Siguran sam da ćemo odlučivati, i važno je odlučivati na način da se vodi račun o nivou bodova i pokazanom stručnom znanju. Mene interesuje kako vi vidite dalje unapređenje ove oblasti, s obzirom na to da nas čekaju važni pregovori i otvaranje poglavlja u vezi sa ovom oblasti. Mislim da je za sve nas važan taj vaš pogled o tome na koji način vidite unapređenje ove oblasti, uopšte sistema javnih nabavki, znamo koliko je značajno za razvoj ekonomije u Srbiji i želeo bih da čujem od vas gde vidite dalje taj prostor za unapređenje. Pa ja bih recimo mogla da pričam o unapređenju rada komisije, u smislu da je unapređenje celog sistema javnih nabavki. I mislim da iako je Republička komisija postala jedna zrela institucija od 2002. godine od formiranja, da postoje naravno prostor da se unapredi rad komisije i naravno rad komisije utiče na celokupan sistem javnih nabavki. Najpre mislim da bi trebalo smanjiti kašnjenje u donošenju odluka Republičke komisije. Zašto je nastao prošle godine, radi se na tome i sve manje se kasnije u donošenju odluka. Problem nastaje u predmetima gde se traži mišljenje drugog nadležnog organa ili dodatna dokumentacija kada dolazi do zastoja u dostavljanju te dokumentacije. Jedna od mogućih mera za poboljšanje rada komisije je takođe prebacivanje prekršajnog postupka na rad na prekršajni sud, s obzirom na to da je u nadležnosti komisije sada odlučivanje u prvom stepenu o prekršajima, međutim sistem je blokiran, u takvoj situaciji naručioci manje pažnje obraćaju na odluke komisije, s obzirom na to da nemaju prekršajnu odgovornost. I mislim da bi nekim narednim izmenama zakona trebalo izuzeti nadležnost komisije, odnosno prekršaj iz nadležnosti komisije za zaštitu prava. Jedna od mogućih mera za unapređenje rada je usavršavanje samih savjetnika, ne samo iz oblasti javnih nabavki, već i iz drugih oblasti, jer savjetnici posjeduju dosta veliko stručno znanje iz oblasti javnih nabavki, ali može se poboljšati njihovo znanje, recimo iz oblasti rada na računaru, zatim poznavanje jezika, veština prezentacije ili već. Takođe, jedna od mogućih mera za unapređenje
rada komisije je učešće samih veštaka u postupku odlučivanja. U stvari, veštaci nemaju uticaj na proces odlučivanja, ali daju stručni nalaz. Komisija ne bi bila vezana tim nalazom, ali bi bila dužna da obrazloži ukoliko se ne slaže sa nalazom veštaka. I jedna od mera za koju smatram da je bitna, možda manje važna, ali mislim da bi komisija, da bi sam prostor komisije trebalo promeniti, odnosno da ovaj prostor u kome se trenutno nalazi komisija nije uslov. Zahvaljujem. Gospodin Veroljub Arsić, prijavljen. Izvolite, gospodine Arsić. Evo ja bih, kad smo se već dotakli jedne teme koja je meni jako zanimljiva. Da li je kandidat upoznat po koliko prekršajnih prijava su postupali sudovi za prekršaje u prvom stepenu? Ne. Sudovi, zato što je zakona, primjena ovog zakona od 1. aprila 2013. godine, a pre toga ta ista nadležnost je bila kod prekršajnih sudova. Niste upoznati, ja ću da vam kažem, nijedan. Svi su zastarali. Zašto? Zato što sudije za prekršaje neće da se bave time. To je za njih jako komplikovana materija i nije slučajno što imamo prvog i drugog člana komisije i nije slučajno što prvi član komisije mora da ima položen pravosudni ispit. Kada smo donosili zakon, o tome smo vodili računa, da bi mogao da izriče, da vodi prekršajni postupak i da izriče u prvom stepenu, odnosno da sažvaće predmet i da ga, ukoliko neko želi, da ga uputi na apelaciju po prekršajnim sudovima. Tako da bismo se opet vratili na jednu drugu problematiku. Slažem se sa vama da je došlo do zastoja u radu komisije, zato i povećavamo još jedno veće da radi. Tako da mislim da bi u nekom narednom periodu, imaćem jednog i kandidata koji je baš, čini mi se, bio zadužen da vodi te prekršajne postupke kao administrativni deo komisije, baš me interesuje zašto komisija nije postupala po prijavama za pokretanje prekršajnog postupka, iako su svi uslovi bili ispunjeni. Ja ne znam još šta bih pitao, ja samo mogu da kažem da iz vaše biografije se vidi da imate dobar razvojni put kao kandidat za člana Komisije za zaštitu postupcima javnih nabavki, zaštitu prava postupcima javnih nabavki, ako se uzme da ste radili i u upravi i u drugim komisijama koje su se menjale njihove nadležnosti. Tako da nemam nekih većih primedbi. Osim, evo, da se ne slažemo oko ovoga. Samo da vam pravim. Naravno. Izvalite. Znači, moj predlog je bio, ja sam nekada se meni čini da bi mogo kandidata da prekršajni odgovori, s obzirom na to da uzemljamo okruženje komisija, znači, kao drugostepeni organ koji odlučuje po žalbama za zahtev za zaštitu prava, nije i prekršajni organ. Znači, u tom smislu sam rekao ovim. Niko se više ne javlja za reč? Ne. Ja bih vam se zahvalila, s obzirom da imamo i druge kandidate kojima treba da obavimo intervju i nadam se da imate mogućnosti, ja ne znam sad da li ima u kafeu da možda ili preko online-a pratite nastavak ove sednice. Hvala vam puno. Doviđenja, prijetno. Prozvala bi gospođu Svetlanu Ražić kao sledeći kandidata za razgovor. Dobar dan.
Moje ime je Aleksandra Tomić i ovde sam ispred odbora kao predsedavajuća da na današnjoj sednici obavimo intervju, odnosno razgovor sa svim kandidatima koji su se prijavili na konkurs za dva člana Komisije za zaštitu ponuđača u postupku javnih nabavki. Imate prilike od 5 do 7 minuta da se predstavite, može i kraće, i posle toga bih dala reč članovima odbora ko želi da postavi određeno pitanje. Ovde će vam pomoći, ja ću vam sad dati reč, znači elektronskim je putem, zbog stenograma je važno da vam dajem reč i da bude snimljeno. Izvolite, gospođa Ražić. Jeste. Moje ime je Svetlana Ražić, dolazim iz Beograda. Inače sam zaposlena u Upravi za javne nabavke. U Upravi radim od 2004. godine do dana današnjeg. Inače sam završila Pravni fakultet u Beogradu 2000. godine. Nakon toga sam počela da radim kao pripravnik u jednoj advokatskoj kancelariji, a posle toga sam radila u jednom preduzeću i tu sam odradila svoj pripravnički staž. Nakon toga, od 2004. od aprila 2004. sam počela da radim u Upravi za javne nabavke. Do 2007. sam radila kao stručni saradnik, 2006. zapravo kao stručni saradnik u Upravi za javne nabavke, a nakon toga sam bila savjetnik u Upravi za javne nabavke u grupi za praćenje, kontrolu i nadzor postupaka. Od 2007. do sada radim na mestu rukovodioca grupe za kontrolu, nadzor i praćenje postupaka javnih nabavki. Pored svojih svakodnevnih poslova, u upravi sam i ono lice koje je ovlašćeno za davanje informacija od javnog značaja, tako da postupam i po tim zahtevima. A pored toga radila sam u Upravi za javne nabavke i na izradi priručnika za službenika za javne nabavke, za obuku i polaganje ispita za službenika za javne nabavke. Jedan je izrađen 2009. a drugi krajem 2014. godine. Pored izrade priručnika radila sam i na izradi podzakonskih akata vezanih za Zakon o javnim nabavkama, na izradi strategije, one prve koja je bila od 2011. do 2014. i ove aktuelne od 2014. do 2018. Takođe sam bila član pregovaračke grupe za poglavlje 5 javne nabavke, tako da u okviru te pregovaračke grupe moj deo je bio vezan za zelene nabavke, socijalne nabavke, za male i srednje preduzeće, inovacije. Učestvovala sam i u izradi pregovaračke pozicije vezano takođe za poglavlje 5 javne nabavke i pored toga, bila sam član radne grupe za izmenu Zakona o javnim nabavkama prošle godine. Pored navedenih poslova, bila sam i član stručne redakture, član grupe za stručnu redakturu direktiva novih u vezi s javnim nabavkama, tačnije za redakturu direktive broj 24/2014. I naravno radila sam i neke druge poslove vezano za obuke. Učestvovala sam i zajedno sa Privrednom komorom i regionalnim privrednim komorama u obuci malih i srednjih preduzeća, jer ta je obuka predviđena inače kontinuirano da se obavlja. U okviru strategije i akcionog plana pisala sam i zelene javne nabavke i socijalni aspekt u javnim nabavkama, a ove godine sam uradila i smernice za podsticaj učešća malih i srednjih preduzeća u okviru strategije Ministarstva privrede, koje je uradilo Ministarstvo privrede za razvoj malih i srednjih preduzeća. Naravno, pored ovih poslova, učestvovala sam i u saradnji sa Pravosudnom akademijom u obuci tužilaca. Imali smo zajednički rad sa Državnom revizorskom institucijom i Republičkom komisijom za zaštitu prava, gde smo međusobno održavali obuke kako bi
obučili tužioce za primenu zakona o javnim nabavkama. Učestvovala sam i u radionicama, takođe u saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, Republičkom komisijom, tužiocima na utvrđivanju neregularnosti u javnim nabavkama i istragama koje se vode u javnim nabavkama. Još uvek sam u Upravi za javne nabavke na poziciji rukovodioca grupe za nadzor, kontrolu i praćenje postupaka javnih nabavki. Zahvaljujem se. Pitam članove odbora ko se javlja za reč, ima neko nešto da postavi pitanje? Gospodin Ćirić. Hvala. Prvo ću ponoviti i vama isto pitanje koje sam u prethodnoj kandidatkinji postavio. Opet uz konstataciju da ste jedan od kandidata koji ima najveći broj poena i čestitke za to. Uz čestitku za rođendan koji ćete imati. Skoro, pošto smo pažljivo čitali, hoću da dokažem da smo pažljivo čitali biografije. Pitanje je kako vi vidite, pošto imate očigledno puno iskustva, kako vi vidite mogućnost za unapređenje uopšte rada komisije i uopšte sistema javnih nabavki, opet u svetlu otvaranja i ja se nadam, ubrzo otvaranja poglavlja koje se tiče javnih nabavki. Samo pritisnete ovde gde mikro. Izvolite. Ovako, što se tiče samog razvoja sistema, sam razvoj jeste predstavljen u strategiji koja je još uvek važeća. Ono što je bitno, što je ključno, jeste novi zakon koji bi trebalo da se donese sledeće godine. I naravno dalje usklađivanje našeg zakonodavstva sa direktivama Evropske unije. Ono što je takođe bitno jeste da se sagledaju i problemi koji sada postoje kroz provođenje postupaka i tako dalje, znači da se radi i dalje na jačanju kontrole u javnim nabavkama, tako da generalno treba u tom smislu onda jačati i samu Republičku komisiju za zaštitu prava. Ja sad u ovom trenutku ne znam koliko ima zaposlenih u Republičkoj komisiji, ali ono što znam od kolega, pošto znam dosta kolega i poznajem komisiju još dok su bili u Upravi za javne nabavke, a to je znači da zahtevi koji se sada dobijaju su mnogo zahtevniji za rad, mnogo su komplikovaniji, znači generalno je sam sistem takav da svaki dan imate po neki novi problem koji za koji ne postoji rešenje u zakonu. Znači, trebalo bi da pogledamo šta je ono što je sada problematično u primjeni zakona i da se to uzme u obzir, znači, pored daljih usklađivanja sa praksom Evropske unije i naravno, pošto već imamo zemlje, ne kandidatkinje, nego zemlje članice koje su već svoje zakone usaglasile sa direktivama, znači, imamo unapred već to je, da kažem, naša dobra pozicija, znači dobru praksu koja se stvara tako da možemo preuzeti. Što se tiče rada same Republičke komisije, znači trebalo bi prvo videti koliko se kasni sa odlukama. Iz priče sa kolegama, bar ono što kažu kolege, jeste da je sad manji priliv tih zahteva, ali je bio veći priliv prošle godine, znači i iz tog razloga se opet kasni, ali ne u onoj meri u kojoj se kasnilo pre toga. Znači, ako nije problem sa kapacitetima, znači nije problem sa kadrovima, generalno onda malo dati gaz, znači da se stigne, da se stignu ovi rokovi, a ako ne, znači onda jednostavno treba omogućiti, znači, da se zaposle novi ljudi, ne moraju se generalno zapošljavati, ali ako u nekim drugim organima postoji višak, znači samo da se, tako kažemo, prebace da pomognu u određivanju ovih zahteva. Takođe,
ono što je predviđeno bilo strategijom jeste da se razmisli da li je možda za komisiju, da li bi bilo dobro da se donese i poseban zakon koji će regulisati zaštitu prava, kao što postoji u nekim zemljama i u Evropskoj uniji i u regionu, kako bi se na taj način jasnije definisao i položaj Republičke komisije i naravno da se omogući njen rad u buduće. Znači da nemamo ovih kašnjenja, jer jeste problem generalno sa tim, jer postoje nabavke koje ne mogu da čekaju. Znači, naročito one osetljive kada imamo nabavke lekova, hrane za vrtiće, za gerontološke centre i tako dalje. Znači, to bi trebalo poraditi na tome. Znači, malo samo ubrzati, dati gas da se sustignu ovi rokovi, a posle mislim da ne bi bio problem. Ja se sećam i jedne godine smo bili u poseti Češkoj Republici i baš i njihovoj komisiji za zaštitu prava, i kod njih je bila praksa da se kasni. Znači, generalno, gledajući, upoređujući sa ovim razvijenijim zemljama, postoji tendencija da se, da tako kažemo, ne poštuju ti zakonski rokovi iz razloga većeg broja zahteva, tako da i oni su nam rekli da je u proseku vreme koje je njima potrebno za odlučivanje 2 do 3 meseca, znači i po tim zahtevima. Tako da, to je problem u celini u sistemu javnih nabavki i na tome bi trebalo da se radi. Pa, evo ja samo, pošto još nema nikog prijavljenog, bio je sastanak, videli smo direktora uprave vaše sa ministrom zdravlja, da upravo se određeni mehanizmi sprovedu da bi se ti rokovi smanjili kad je u pitanju zdravstvo, odnosno i tipa da nije najmanja ponuda uvek najbolja, pogotovo za zdravstvo, kad pričaju za oblast zdravstva. Pa čisto da li eto imate neku informaciju tog tipa, na koji način bi se u stvari... Pa ono što je ključno, takođe jedan od ključnih problema jeste da naručioci vrlo retko koriste kriterijum ekonomski najpovoljnija ponuda. A to je ono što je u praksi pokazalo, da ono što je najjeftinije na kraju mnogo više košta nego da smo kupili nešto što je kvalitetnije, a skuplje. Sad treba raditi na određivanju tih elemenata kriterijuma, ali šta je bitno? Znači, bitno je da ih odrede naručioci na pravilan način, da ne bi došlo do diskriminacije ponuđača, jer kao što mogu da diskriminišu kroz određivanje tehničkih specifikacija, kroz uslove dodatne za učešće, tako mogu i kroz elemente kriterijuma. Znači, treba naći najbolju razmeru odnosa kvaliteta i cene. Znači, na tome će se i poraditi, i naročito kod zdravstva, jer se pokazalo da postoje određeni problemi, na primjer, kod nabavki hiruških konaca, znači šavnog materijala, gaza, gipsa i tako dalje. Znači, u tom smislu je i taj sporazum, saradnja uprave kao stručne organizacije s Ministarstvom zdravlja, da se poradi na tim pravim elementima kako bi se na pravilan način izabrao dobar, znači taj šavni materijal, jer nije sve jedno kad odete kod lekara pa kad vas ušivaju, ne daj Bože, pukne konac ili tako dalje. Znači, u tom smislu će biti ta saradnja između Ministarstva zdravlja i uprave, i generalno jeste akcenat upravo na korišćenju što više ekonomski najpovoljnije ponude. Jer ono što se sad pokazalo, a to se vidi i kroz izveštaj upravi za ovu prvu polovinu godine, jeste da se i dalje smanjuje učešće kriterijuma ekonomski najpovoljnija ponuda, a raste najniža cena. Znači, a to jeste problem u praksi. Znači, posebno što najniža cena ima i svoje nedostatke. Znači, ima ona i svoje prednosti, ali ima više nedostataka, jer ne možete uzeti kvalitet u obzir, ne možete uzeti one troškove životnog ciklusa, a u nekim nabavkama je to vrlo bitno. Naprimjer, kod nabavke automobila, znači neka, da kažemo, opšta nabavka gde nije bitno samo da li je taj auto najjeftinije, nego je bitno, znači, da vidimo i ostale troškove koje povlači upotreba tog automobila, znači od troškova benzina i tako dalje, znači popravki itd. itd. Znači, jer u nekim situacijama se ispostavilo da ono što je na samom početku, kad je nabavna cena u pitanju bilo skuplje, na kraju kroz eksploataciju vidite da je jeftinije, znači da je povoljnije za naručioca. Znači, u tom smislu treba da se razvija
sistem, jer gledajući direktive, direktive su čak i ukinule kao poseban kriterijum najnižu cenu, nego predviđaju znači da je kriterijum za izbor ekonomski najpovoljnija ponuda i u okviru znači ekonomski najpovoljnije ponude vi možete da izaberete najnižu cenu. Ali čak postoji i odredba u direktivi koja kaže da države članice mogu svojim zakonodavstvom da ograniče upotrebu tog kriterijuma ili za određene naručioce ili za određene predmete. Zahvaljujem se. Gospodin Goran Kovačević, prijavljen. Pa ja nisam imao namjeru da se javim, ali prosto ja se ne slažem sa vama. I meni je bitno da čujem još jedan put vaše mišljenje. Najniže prihvatljiva cena, ja mislim da je to ključni faktor javnih nabavki u javnom sektoru. Sve drugo, mislim da je prosto besmisleno i podrazumeva diskreciono pravo koje ne može da se temelji na realnim parametrima. Ako vi imate u procesu javne nabavke jasno definisane parametre kako proizvod treba da odgovara, i ako ti proizvodi, naravno da se slažem sa vama, postoji veliki problem u nejasnoći definisanja proizvoda koji se kupuju. Vrlo često se, ono što mi vidimo u javnim nabavkama, definišu proizvodi tipa kao, ne koriste se standardi i onda to stvara problem u realizaciji. Ne govorim o ekonomskim faktorima koji su takođe problem kod javnih nabavki. To sve govori o neupućenosti ljudi koji rade javne nabavke u institucijama koje su vlasništvo države Srbije, bez obzira koje su one. Ako izuzmete faktor da najniža cena jeste ključna, onda imate diskreciono pravo koje se suštinski zloupotrebljava. Nema drugog faktora u javnim nabavkama sem najniže cene, a kvalitet proizvoda, to što ste vi govorili, to ne bi smelo da se desi ako su ispoštovani standardi za proizvod koji je nabavljač tražio. Tako da je prosto moja sugestija da ne razumem zašto bi ono što smo krenuli da menjamo, a to su pre svega bili visoki troškovi u javnim nabavkama i zloupotrebe, sada vraćali na diskreciono pravo da neko odlučuje i da se desi situacija da imamo proizvode koje kupujemo koji su skuplji nego što su ponuđeni na tržištu. Gospodin Arsić. Da se ne napravi ovo da je neka polemika sa članovima komisije. Slažem se da je bilo zastoja u radu toku protekle godine, samo ne vidim da je to bio problem u zakonu, nego je bio problem u organizaciji rada same Komisije za zaštitu prava. Jer oni nisu imali dovoljno članova komisije da bi mogli da odlučuju. O tome se radi, zato je došlo do tog zastoja. I da se odlučivalo u nekom proseku od 47-8 dana, što je znatno manje, čak to je najgori rezultat, ali znatno manje nego iz nekih drugih zemalja iz okruženja. Tačno je da je povećan broj predmeta koje komisija dobija, tačno je da je broj, da su otprilike 2/3 kreće, da je komisija nalazila za shodno da je žalba osnovana zbog ovog ili onog razloga. Isto tako je tačno da se pred komisijom pojavljaju postupci za žalbu za zaštitu prava koji se odnose na javne nabavke male vrednosti, što ranije nije bio slučaj, jer se za javne nabavke male vrednosti nije ni znao. Možemo da diskutujemo u vezi toga kako, da li je ekonomski najpovoljnija ponuda i tako dalje, slažem se, to je pogotovo kod automobile održavanja. Kupite jeftin automobil, ali na održavanju više struko platite. Što se tiče kvaliteta, sistem javnih nabavki je jako složen. I ja znam za jedan predmet koji je blago rečeno lagan za rad. Šta je to motorno vozilo? Da li je morao da dostavi ponuđač saobraćenu dozvolu ili ne? To su morali ministarstvo unutrašnjih poslova i nadležno ministarstvo za putnu infrastrukturu koji su predlagači bili zakona da oni daju svoje mišljenje. To je ceo jedan predmet od par stotina strana koje komisija treba da prikupi da bi mogla da odluči. I naravno, kroz život tih mišljenja sve više i više ima, sve ih više i više stoje na raspolaganju, tako da se na neki način olakšava rad komisije. Ali mislim da je najveći problem u standardizaciji proizvoda koji se nudi. Jer smo se sad ovde dotekli medicinskog materijala. Znate šta, ništa ne može da bude prodato kao medicinski materijal ako nema saglasnost naše agencije za lekove.
i neka oni vode računa onome što stavljaju na listu. A ne da mi sad pronalazimo načine, lomimo jedan drugom, da kažemo, drugim državnim organima kičmu da bi propuste drugog državnog organa mi ispravljali. U suštini možemo da ga rešimo po jednom pravnom pitanju, ne možemo opšte. I problem je kod opštih akata. I još jedno pitanje. Da li je bilo problem u radu između Komisije za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki i Komisije i Uprave za javne nabavke u ranijem periodu? Pogotovo što znam da je odluka Komisije starija od odluke Uprave za javne nabavke, je li tako? Nije, u samoj saradnji, koliko ja znam, nije. Ali postoje situacije u praksi da Uprava ima jedno mišljenje, a da Republička komisija donese odluku koja je suprotno tom mišljenju Uprave, ako ste na to mislili. Znači, toga ima u praksi i generalno to ne bi trebalo da se dešava, jer ponuđači i naručioci su onda nesigurniji. Znači, u tom smislu treba i dalje raditi na tim usaglašavanjima. Za sada postoje i mislim da je sad za kraj godine predviđeno još jedan sastanak radionica između Uprave, Komisije i Državne revizorske institucije. Znači, jer je vrlo bitno da sve tri institucije povodom iste stvari imaju isti, jedinstven stav. Jer ono što se i sad vrlo često sreće u praksi, mislim, to vidimo i kada zovu naručioci i ponuđači i upravu na one telefonske konsultacije, jeste da se upravo žale za na ovo što ste spomenuli, da uprava daje jedno mišljenje, Republička komisija ima drugo. Znači, tu bi trebalo da se bolje sarađuje ako se pojavi neko sporno pitanje, da se sedne, znači, zajedničkim radom, da dođemo da vidimo, znači, šta je konkretno i da onda bude isto mišljenje i nas i Republičke komisije i na kraju kad Državna revizorska institucija krene u reviziju, da zna povodom nekog spornog pitanja šta je konačan stav. Znači, to jeste problem već onaj koji postoji. Jel vi znate razliku, pravnu razliku između komisije i uprave? Kako mislite pravnu? Pravni položaj. Pravni položaj? Prvo stepen i drugo stepen. Da, da, pa naravno, uprava je organ izvršne vlasti, Republička komisija odgovara parlamentu, tako da to je to. Pravno pitanje. Ovo je deo testa bio. Trik pitanje. Gospodin Radmilo Kostić se prijavio. Ja ću samo kratko. Ja bih da stanem u odbranu stava koleginice kandidata. Jedan primer iz javnih nabavki. Ništa. To da vam pokažemo naš koloritet. Bio je tender za gume GSP Beograd je raspisao tender. Javili su se različiti ponuđači, odnosno proizvođači, i zabrali su tad Barum, češki proizvođač koji je prešao sa svojim gumama prosečno 55.000 km. A istovremeno Bridgestone se javio sa cenom koja je duplo skuplja od Baruma i koji je davao garanciju 200.000 km. Sad ja pitam Kovačevića i drugih članova odbora za koju biste se vi ponudu opredelili. S tim što, 4 kompleta Baruma je 1 komplet Bridgestone, znači 4 montaže, demontaže, balansiranje i tako dalje, ispada da je Barum bio 2,5 puta skuplji od Bridgestone u eksploataciji. Hvala. Bravo, kolega. Vi ste to sa finansijskog aspekta objasnili sve. Kvalitet je bio 60. Dobro, s obzirom da imamo još kandidata, a vidim da se niko drugi još nije prijavio, ja bih vam se zahvalila. Očito ste otvorili... Jeste hteli da se javite, gospodine Momo? Jeste hteli možda da se javite za reč? E, javite se. Nećemo da... Nego se otvorila diskusija. Izvolite, gospodine Momo. Da, kandidatima. Pošto ste dugo u ovim poslovima, da priđe 200.000, to je treći zakon po kojem radite, je li tako? Ja bih vas molio da ukratko, ne morate obrazlagati zašto, kažete i da li je došlo do napretka u prvog, drugog i trećeg zakona. Da, da, bravo, i drugo pitanje, da li vi mislite, takođe kratko, bez obrazlaganja, da li ovaj zakon treba menjati?
i dopunjavanje. Hvala. Izvolite. Treba menjati jer se uvek pokaže kad krene primena zakona, jer nabavke su zaista živa, da tako kažemo, žive su. Jednostavno, svaki dan imate po neki novi problem. Znači, treba biti i sagledati, biti svestan i sagledati koji su problemi, jer na kraju krajeva, kad pogledate, znači, od toga zavisi i privreda naše zemlje. Znači, da vidimo koje su to kočnice, šta koči, a nije, da kažemo, neka nepravilnost. Znači, ne znači da će biti zloupotreba zakona. Da postoji napredak, postoji, jer se radilo na smanjenju formalnosti, jer posebno onaj prvi zakon još iz 2002. godine, prvi zakon koji je donet, bio i predviđao je baš strogo formalnu proceduru i imali ste odbijanje, na primer, ponuda koje su bile znatno jeftinije, povoljnije, zbog toga što neko nije parafirao svaku stranu ugovora, što je nebitno. Znači, na kraju je potpisao, pečatirao, ali nije svaku stranu ugovora parafirao i imali ste situacije da se onda izaberu ponude koje su po par miliona bile skuplje u odnosu na ove koje su morale biti odbijene. Postoje i dalji napredak i sa onim drugim zakonom. Izmene i dopune i ovog zakona imale su nameru i dalje da se, znači, napreduje. Mi imamo, jer naša zemlja generalno je mlada što se tiče primene zakona o javnim nabavkama, kad uporedite s nekim zemljama u kojima postoji, znači, sistem razvijeni 100 godina, da tako kažemo. Opet treba raditi, radilo se na smanjenju tih formalnosti. Jeste predviđeno sada može izjavom da se dokazuju uslovi, a da se od tog izabranog traže dokumenti. S druge strane, treba spomenuti da su oni pregovarački postupci koji su bili najnekonkurentniji, da su sad svedeni, evo, po ovim najnovijim izveštajima za 2016. za prvo polugođe, iznose svega 3%. Kad pogledamo, na primjer, 2007. kada je bio zakon iz 2002. koji je menjan 2004. i 2005. na snazi, tad su, na primjer, bile zastupljenost pregovaračkog postupka je bila 37%. Znači, još kad uzmemo u obzir onaj pregovarački koji se sprovodi sa tačno određenim ponuđačem, to je onaj, znači, lični dogovor između ponuđača i naručioca. Uspeli smo od 2013. od kad je donet nov zakon o javnim nabavkama, koji stupio na snagu od 1. aprila 2013. Znači, mi smo sveli te pregovaračke, svake godine se smanjivalo, znači, sa, u 2013. su bili 17%, u 2014. 5%, 2015. 4%, i evo sad imamo 3%. Znači, u tom smislu cilj je bio, znači, da se kroz jednu otvorenu i konkurentnu proceduru da dođemo, u stvari, do najpovoljnijeg ponuđača. Ono što jeste kamen spoticanja i što jeste problem, to je opet konkurencija koja iznosi 2,5% po tenderu, da tako kažemo, ali kad uzmete u obzir i druge zemlje koje su u tranziciji, koje su možda nama sličnije, ta konkurencija na nekom istom nivou, najkonkurentnije su razvijene zemlje Evropske unije, na primjer u Nemačkoj čak konkurencija 8,5% ponuda po tenderu, Španija i tako dalje, 5,5. Mi bi trebalo da, znači, radimo na tome da se ta konkurencija povećava, da pređemo bar tih famoznih 3 ponude po postupku. Dobro. Zahvaljujem vam. I nadam se da ćete imati prilike da nastavite da gledate prenos ovog odbora, s obzirom da ćemo obaviti razgovor sa svim kandidatima, tako da na današnjoj sednici ćemo se odlučiti ko su naši predlozi za izbor 2 člana komisije. Hvala svima i hvala vam na čestitkama. Da, za rođendan. Jubilom. Da, zahvaljujem se. Molila bi da Slaviša Milošević, doviđenja prije, Slaviša Milošević uđe i sedne na vruću stolicu. Pa Lončar je tražio. Čuješ, Lončar je sam tražio. Moj kvačić.
Slušaj, nije bio nikada do sada u zadnjih dve godine u kliničkom centru da leti, ne, dva dana. Ja sam bio. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan, moje ime je Aleksandra Tomić, predsedavam ovim odborom. Zadatak je danas da sprovedemo intervju sa svim kandidatima koji su se javili na konkurs za izbor dva člana Komisije za zaštitu ponuđača u postupku javnih nabavki. Imate neki period od 5 minuta koji bi vam bio na raspolaganju da se predstavite ovom odboru i onda da članovi odbora postave određene pitanja. Nekome to traje dugo, nekome kratko, zavisno od toga kako se kandidati, odnosno pokažu, a i na kraju krajeva kako članovi odbora odreaguju na određeno izlaganje. Evo, izvolite, imate reč. Izvolite. Hvala. Svima. Ja pre svega hoću da kažem da mi je zaista velika čast što sam na ovom mestu i ovom društvu. Zovem se Milošević Slaviša, rođen sam 1975. godine, završio sam pravni fakultet Univerziteta u Beogradu, nakon toga radim kao pravnik. Konkretno na poslovima javnih nabavki se bavim 8,5 godina, od toga sam 3 godine radio kod ponuđača u jednoj organizacijalnoj jedinici Telekoma. Na tim poslovima sam pripremao ponude za ponuđača i učestvovao na tenderima za potrebe drugih, dakle, naručioca. Taj ponuđač je istovremeno i naručilac u smislu zakona o javnim nabavkama, tako da sam učestvovao već tada u radu komisija i u sprovođenju procedura. Ono što mi je, da tako kažem, važno iz ovog perioda, to je da sam u ime ponuđača i pripremao zahteve za zaštitu prava i, ako dozvolite da kažem, procenat uspešnosti tih zahteva bio iznad 90%, što je proverljivo i na sajtu i u arhivi ovog organa. 1. novembra 2011. godine prešao sam da radim za naručioca. Konkretno, počeo sam da radim u tadašnjem Ministarstvu kulture, informisanja i informacionog društva. Najpre sam radio kao mlađi savjetnik, pa savjetnik i sada sam samostalni savjetnik za obavljanje stručnih poslova u oblasti javnih nabavki. Dakle, sve vreme se bavim javnim nabavkama za potrebe ministarstva i tu učestvujem u radu komisija i sprovođenju procedura javnih nabavki za potrebe ovog naručioca. Ono što hoću još da kažem, to je da aktivno pratim sajt Republičke komisije. To mi je dosta pomoglo u mom radu, čitam odluke Republičke komisije, tako da procedure koje smo sprovedili su bile, da tako kažem, korektne. Imali smo 2 državne revizije, nije bilo primedbi na sprovedene procedure u kojima sam učestvovao. To mi je pomoglo i u testiranju, a nadam se i u eventualno budućem radu ako budem angažovan u ovom organu. To je nešto osnovno. Zahvaljujem se. Pitam članove odbora ko se javlja za reč. Da se niko ne javi, pošto smo se iscrpili na prethodnim kandidatima, čisto da kažete kako vidite unapređenje rada ove komisije i unapređenje zakona. Eto, na koji način mislite da bi mogao zakon da se popravi, da li treba da se menja, kako i rad komisije? Samo prijavite ga ovde. Pa generalno nemam da kažem ništa loše o radu Republičke komisije, smatram se to dobri ljudi, dobri profesionalci, ali uvek ima prostora za napredovanje i individualnog i kolektivnog, da kažemo, tog organa. Reći ću, što se tiče konkretno mene, mislim da iskustvo u radu i kod ponuđača i kod naručioca može biti dobro za unapređenje
ovog organa kada sam konkretno ja u pitanju. Kada je u pitanju sama zakonodavna procedura, pa ovaj zakon koji je nakon izmena od 12. augusta unapredio je, ubrzao je proceduru i to je dosta dobro. Postoje određene stvari koje uvek mogu da se unaprede. Jednostavno, recimo, neka pitanja koja su rezultat prakse koju mi kao naručioci, odnosno ponuđači, moramo da pratimo da bismo valjano sprovodili proceduru, dobro bi bilo da budu izričito definisane i konkursno to i, pardon, zakonom o javnim nabavkama, recimo dopuna zahteva za zaštitu prava kao obaveza naručioca i neka druga pitanja. Ima tu još nekih tehničkih stvari, u principu uvek ima mesta za napredovanje. Zahvaljujem se. Gospodin Lapčević, javio. Samo kratko pitanje. Obzirom da većina učesnika u javnim nabavkama ima primetbu na sporost rešavanja po žalbama, da li ste vi zadovoljni brzinom rešavanja? Pa ja razumem položaj članova Republičke komisije i znam da su pod velikim opterećenjem i velikim obimom posla, ali u principu moralo bi da se preduzmu određeni koraci da se ta procedura na neki način ubrza. Reći ću jednu stvar, postoji jedan prvo formalni problem kod sprovođenja same procedure. Vi imate zakonski rok za donošenje odluke od strane Republičke komisije gde kaže izričito 20 dana od dana prijema kompletne dokumentacije, što može u praksi da izgleda dosta prolongirano, da u praksi bude dosta prolongirano, jer kompletiranje kompletne dokumentacije kao moment od kada teče taj rok produžava samu proceduru i donošenje odluke Republičke komisije. Ono što hoću da kažem da iz ugla naručioca da mi to ne sagledamo kao jedan formalni problem, nego problem u našem poslovanju, jer prolongiranje donošenja odluke Republičke komisije nama stvara problem u zaključivanju ugovora u određenom postupku, što nekad može da nam pravi problem u realizaciji određenih planova, aktivnosti i tako dalje. Tako da bi moralo na tom planu nešto da se uradi kako bi sistemski bilo bolje. Zahvaljujem se. Reći ću, kada smo kod tog pitanja, možda nije loše da, recimo, kao jedno od zakonskih rešenja u toj konkretno odredbi bude i nekakav objektivni rok u kome nadležni organ mora da postupi. Znači, tamo imamo 20 dana od dana prijema kompletne dokumentacije, a recimo najkasnije 90 dana od dana prijema inicijalnog akta ili tako nešto. Svesni ste da je bivalo slučajeva da to traje po 6 meseci, onda se potpuno obesmisli javna nabavka. Čemu onda to, mislim, bez veze? Ako se to ne reši u 15-20 mesec dana, šta onda protekne rok, nešto ti ne treba, treba da kupiš, ne znam, so za zimu. I one uloži žalbu, dođe januar mesec. I kupiš so u maj. Za naredne godine. Još veći problemi su tamo gde se, recimo, u pitanju zdravlje ljudi i tako dalje, tako da... Tek to. Ali... Koliko puta se desilo da u operacijnim salama nema osnovnog materijala i sad ljudi... Jeste. Lapčević je mislio na kamenu sad za zoološki vrt, je tako, od cele godine. Da, da, da. Imam to iz iskustva. Zahvaljujem, gospodin Goran Kovačević. Da, prosto moram da reagujem. Kad god nema nečega, onda je to problem u naručiocu, zato što nije dovoljno planirao. Tako je, tako da je ovaj zakon prilično jasno to definisao. Moje veliko zadovoljstvo, zato što retko se dešava da na ovakvim raspravama dođe neko ko je došao sa strane ponuđača. Obično dolaze ljudi koji funkcionišu u nekim drugim institucijama i mislim da je vaše iskustvo dragoceno, zato što možete da prenesete ono što se mi vrlo često susrećemo sa problemima iz jednog drugog ugla iz realnog života. Tako da, mene zanima ako imate još neku primetu da vaše lično mišljenje na funkcionisanje zakona, šta bi to trebalo da promenimo, pre svega iz ugla ponuđača, jer to je realan život, ovaj zakon postoji zbog ponuđača, ne zbog naručioca.
Hvala što ste mi postavili to pitanje. Ja ću reći, ja sam znači radio i kao ponuđač, trenutno radim kao naručač, znači s obe strane medalje. Pa reći vam nešto, osim samog zakona, mi kao naručioci imamo, ja ne želim da zameri neko, bilo ko od članova uprave za javne nabavke ili Republičke komisije, opet ću reći i ograditi se i reći da su to vrhunski profesionalci i dobri ljudi. Ali određenih problema postoji. Znači, vi recimo imate situaciju da se pojedine norme od strane različitih organa različito tumače. Tako da možda ne bi bilo loše da se ili formira neke radno telo i neki tim koji bi sinhronizovao rad tih organa. Evo konkretno jedan primer, da ne bude da pričam od prilike. Znači, vi imate Republičku komisiju koja kaže da se ispunjenost dodatnih uslova od strane ponuđača vrši bez učešća podizvođača, a onda imate članove uprave za javne nabavke koji kažu da je moguće njihovo da se ispunjenost dodatnih uslova vrši tako što se uzima u obzir i kapaciteti podizvođača. To nama stvara probleme u sprovođenju procedure. Mi naravno uvek idemo linijom manjeg otpora pa slušamo šta kaže Republička komisija, kako nam tender ne bi pao, kako se ne bi spraćali u neke ranije faze postupka. Eto, to je možda, to je jedan od problema koji navodim i svakako to može da se reši recimo kroz neke konkretnije, preciznije definisanje pojedinih normi zakona, eto, samo to. Eto, sad mora i gospodin Arsić, izvolite ga. Uvek ćemo da se sporimo oko nečega. Zakon je jako precizno definisan. Uprava je uprava. I uprava je na neki način predstavlja naručioca. A komisija je nezavisna i odgovara samo Narodnoj skupštini. I nema pravne nedoumice. Stariji je stav komisije. Da li je on ispravan ili nije? To je neki drugi problem kojim ćemo mi da se bavimo. Ali mislim da je tu zakon jako, jako precizan. Isključi Saška. Zakon je u većini. Ja se slažem sa ovom konstatacijom da zakon jeste precizan, uvek naravno može neke stvari da se dorade. Ja sam samo rekao da u praksi postoje ponekad različita mišljenja različitih organa, što može stvarati probleme u praksi. Samo sam na to mislio. Zahvaljujem se. Doći će, vraći će samo da telefonira. Dobro, ako nema više pitanja, prešli bi na sledećeg kandidata, a nadam se da imate prilike, ako ne ovde u kafeu, onda da pratite nastavak sednice preko interneta. Da, u bifeu, da, dobro. Ako ne i preko telefona može ili laptopa online, imate na sajtu Skupštine, da znate direktno. Sednicu odbora. Hvala vama puno. Prijetno. Sledeći kandidat je Rastko Naum. Sad ide garnitura. Kobre. A nas... Rastko, da, na umov 37 modula. Dobar dan, poštovanje. Moje ime je Aleksandra Tomić, predsedavam ovim odborom i danas imamo na dnevnom redu intervju sa kandidatima koji su se javili na praktično javni poziv koji se odnosi na izbor dva člana Komisije za zaštitu ponuđača u postupku javnih nabavki. Neki rok smo dali od 5 minuta mogućnost da se predstavite i nakon toga članovi odbora mogu da vam postavljaju pitanje. Izvolite, samo elektronskim putem se uvek javljate, mi ćemo vam tu pomoći kolege zbog stenograma da bi ostao zapisan praktično kod donošenja odluka. Izvolite. Dobar dan svima, moje ime je Rastko Naumov, rođen sam u Beogradu, da sam završio osnovnu školu i petu Beogradsku gimnaziju.
2006. godine sam diplomirao na Pravnom fakultetu Univerziteta u Beogradu sa prosečnom ocenom 8.35. Nakon pripravničkog staža u Prvom opštinskom i tada Prvom opštinskom i Okružnom sudu u Beogradu, položio sam 2009. godine pravosudni ispit. Školske 2014. i 15. godine sam pohađao međunarodne master studije menadžmenta u javnim nabavkama na Univerzitetu Tor Vergata u Rimu, kao stipendista Evropske banke za obnovu i razvoj, gde sam početkom moje godine i uspešno odbranio rad na temu, master rad na temu posebnih ovlašćenja kvazi sudskih tela za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki. Trenutno sam zaposlen u Republičkoj komisiji za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki na mestu višeg savjetnika u Odeljenju za zaštitu prava. Od maja 2014. do marta 2015. godine bio sam rukovodilac grupe za novčano kažnjavanje u okviru Odeljenja za realizaciju posebnih ovlašćenja Republičke komisije. Učestvovao sam kao saradnik u izradi prvog broja biltena pravne prakse Republičke komisije. Prethodnih par godina sam učestvovao na više međunarodnih konferencija koje su se bavile problemima, aktualnim problemima u oblasti javnih nabavki. Izdvojio bih u Londonu, Zagrebu i nedavno završenu međunarodnu nedelju javnih nabavki u Beogradu, na Pravnom fakultetu u Beogradu, u čijoj sam organizaciji sam učestvovao. U radu ime sam se bavio između oslovog i funkcionisanjem Republičke komisije i eventualnim unapređenjem rada Republičke komisije. Pre Republičke komisije, 7 godina, znači nakon završenog fakulteta, 7 godina sam radio u najpre Prvom opštinskom sudu, potom Okružnom, kasnije posle reforme 2010. godine Višem sudu u Beogradu, gde sam prošao sva, da kažem, zvanja od sudijskog pripravnika volontera, preko sudijskog pripravnika, pomoćnika u zvanju sudijskog saradnika i sudijskog pomoćnika u zvanju višeg sudijskog saradnika, kao i sva odeljenja u sudu, počev od parničnog, radnog, porodičnog, maloletničkog, istražnog, krivičnog i krivično vanraspravnog veća. To iskustvo u sudu mi izuzetno, od izuzetnog značaja bilo za kasni rad u Republičkoj komisiji iz razloga što Republička komisija kao kvazi sudski organ na isti način funkcioniše, na veoma sličan način funkcioniše, ima sličnu organizaciju i tako dalje. Eto, toliko. Zahvaljujem se. Pitam članove odbora ko se javlja za reč, postavi pitanje. Kovačević. Dostavila. Vasan Arsić, imate neko pitanje? Pa imam, sam da vidim. Novčane kazne. Jesi kaznio nekog? Nisam. Što? Čekajte samo. Znači, pitanje se odnosi na novčano kažnjavanje. Odgovor? Odgovor, ja sam kao rukovodilac, to je bio početak, da kažem, primene zakona novog. U tom periodu smo usvojili pravilnik o postupku, o pravila postupka, da kažem, novčanog kažnjavanja. S obzirom na visok raspon novčanih kazni za naručioca kao pravno lice od 80.000 do 1.000.000, trudili smo se i neke kriterijume da utvrdimo. Takođe, zbog nekih nejasnoća u zakonu koji se, na primjer, tiču odgovornog lica, samog definisanja pojma odgovornog lica, da li je to rukovodilac, da li je to predsednik komisije koja je sprovodila javnu nabavku kod naručioca i tako dalje, mi smo bili, da kažem, u tom smislu usporeni, poslali smo dopise na naručiocima, ja mislim da sam u radu možda imao 20 do 30 predmeta, poslali smo naručiocima, prosto se izjasnimo u tom periodu ko je bio rukovodilac, odnosno odgovorno lice naručioca. Međutim, nažalost, ne znam, ja posle toga nisam se bavio pitanjem novčanog kažnjavanja, ali koliko znam, usled promene nekoliko članova Republičke komisije, a s obzirom na odredbu zakona da o novčanu kaznu izriču članovi veća koji su učestvovali u samom postupku zaštite, za koji se konkretno izriče novčana kazna, ti postupci su obustavljeni. Gospodin Arsić. Znači, mi donesemo zakon, a vi nađete način kako da ga ne sprovodite. Baš tako.
Evo ovako. Prvo, kod mene je to veliki minus. Zato što dok ste vi određivali i pravili pravilnik koliko će ko da bude kažnjen, vi ste bili zatrpavani žalbama. I žalio se svako na svašta. I zloupotrebljavao institut žalbe. Pa smo imali čak situacija koliko je jako bitno da se zakon u svakom svom delu sprovodi, da ne možemo da nađemo naručioca koji je napisao žalbu zato što ne može prvostepena komisija za sprovođenje postupka javne nabavke da mu uruči zaključak. Pa vi ne možete da odlučite. Zato što on nije na adresi na kojoj je prijavljen. Bilo je takve situacije. Ko je odgovorno lice? Uvek ću da vam kažem, mladi gospodine, odgovorno lice je direktor. Onaj koji je upisan u APR-u. On pravi komisiju. On određuje ko će da mu sedi u komisiji koja sprovodi postupak javne nabavke. Pa neka on vodi račun o tome koga će da postavi, a ne da vi razmišljate ko odgovara, da li predsednik komisije, ne, uvek odgovara direktor. Direktor Laste odgovara ako mu izađe na registru na autobus u saobraćaj. Platit će kaznu vozač, a će platiti direktor mnogo veću. I Lasta, naravno. Znači... Slažim se sa vama u potpunosti. Mi smo na kraju i uputili dopise vezano, znači, direktorima. Međutim, u samom zakonu, generalno, mislim, prosto da vam ne opravdavam nas mnogo, nego prosto da kažem da, na primjer, i u nekoliko članova, kad se govori, na primjer, u članu 3.10, stav 1.10, gde se govori predstavnik naručioca, pa se posebno navode i rukovodilac i odgovorno lice, jedno pored drugog i tako dalje, i ne znam, u članovima koji se tiču korupcije. U tom smislu, ne, ja se slažem da je trebalo reagovati možda i brže, ali da smo imali neke nadomice. Zakon o privatnim društvima to vam određuje bliže. To jeste, da. Znači, direktor je uvek taj koji odgovara za svaku pravnu radnju koju napravi njegovo preduzeće koje mu on rukovodi. A posle on neka interno rešava, kao što znaju. Dobro. Zahvaljujem se. Je li se još neko javlja? Ne. Hvala vam što ste prezentovali praktično vašu kandidaturu za ovo mesto člana i imate priliku preko sajta da nastavite direktan prenos da gledate i posle izbora po drugoj tački dnevnog reda. Hvala. I molim vas da sledeća uđe Jasmina Pejaković. Pa sti ništa se ne radi. Pa mi? Oni su pravili pravilno. Pravilnik. Pravili su pravilnik. Okažnjavanje. I nikoga ne znamo. I nikoga ne znamo. Moji naručnici. Dobar dan, poštovanje. Moje ime je Aleksandra Tomić, predsednik sam odbora koji danas ima zadatak da obavi intervju sa svim kandidatima koji su se prijavili za konkurs koji treba da izabere dva člana Komisije zaštite ponuđača postupku javnih nabavki. Imate vreme od 5 minuta da se predstavite i onda će članovi odbora da postave određena pitanja. Evo, elektronski je prijava, kolege će vam pomoći. Sušila su. Evo, izvolite. Znači, ovde, zbog stenograma moramo da radimo uključenje. Ne, prije, evo, kolega je obavio. Lale, tu ništa. Izvolite. Tako, moje ime je Jasmina Pejaković, rođena sam 1982. godine u Vukovaru, završila sam 11. u Beogradsku gimnaziju, a zatim i Pravni fakultet univerziteta u Beogradu, diplomirala sam 2006. godine, nakon toga sam 2 godine bila advokatski pripravnik, a potom sam 2008. počela da radim u Ministarstvu za telekomunikacije i informacijno društvo, između ostalog i na poslovima javnih nabavki. Tu sam provela 2 godine. Dakle, 2010. radila javne nabavke u Ministarstvu financija, Uprava za trezor, znači radila sam postupke javnih nabavki
u svim fazama, od pripremanja finansijskog plana, donošenja godišnjeg plana nabavki do zaključenja ugovora. I 2013. sam prešla u Republičku komisiju kao viši savjetnik, 2011. sam stekla sertifikat za službenika za javne nabavke i od februara ove godine sam na masteru u Italiji na Univerzitetu Tor Vergata, menadžmentu u javnim nabavkama kao stipendista Evropske banke za obnovu i razvoj. Eto, to je ukratko. Sada radite? Sada radim u Republičkoj komisiji od 2013. godine za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki. U odeljenju za stručne poslove zaštite. Dobro. Kratko i efikasno, kolege. Evo, gospodin Goran Kovačić. Mislio vam. Evo, ja ću se postavim uobičajeno pitanje svih članova, da se bude kako doživljavati i kako vidite budućnost funkcionisanja institucije za čiste sanacije kukuruza. Ovako, ono što ja smatram da je prvo potrebno uraditi je da zaštita prava treba da bude regulisana posebnim zakonom. To je neki trend koji treba da se prati. Takođe, onaj problem što mi imamo što se tiče donošenja nekih naših odluka koje je nastao tokom 2014. kada smo imali zaista veliki broj primljenih predmeta i kada nismo imali jednog člana, znači jačanje kadrova Republičke komisije može zaista da donese do boljih rezultata. Inače, što se tiče same organizacije Republičke komisije, ona je zaista dobra, što su sve veliki stručnjaci u javnim nabavkama, ali jačanje kadrova je uvek neophodno. Evo, nam i sada nedostaju dva člana, znači mi ne možemo da donosimo naše pravne stavove što šteti nekim naručiocima, nekim ponuđačima. Znači, biram. Rađeno je na Vidovdan. Jeste. To se bi bilo bitno stavljeno. Dobro. Da li još neko od kolega želi da postavi pitanje neko? A da li mislite da treba da se unapredi određeni rad komisije? I na koji način? Pa kažemo, znači, jačanjem kadrova, jer one kapacitete koje mi posjedujemo i nadležnosti koje su nam dodate važećim zakonom, mi to ovim trenutnim kapacitetima ne možemo zaista sve da postignemo. Evo, zaista koliko dugo čekamo na izbor ova dva člana, ali kada se dobiju dva člana, samim tim i raspored savjetnika je drugačiji i dobije se neefikasnosti. Jel ima još neko pitanje? Nema? Dobro, onda bih vam se zahvalila i da vas obavestim da znači nastavak ove sednice odbora možete da pratite online-om. Ne znam sad da li još ovde u kafeu, u bifeu, možda i okrenut kanal gde možete direktno da pratite nastavak sednice gde će biti doneta odluka koja dva člana komisije su predlog za izbor. Hvala vam puno. I molim da se pozove Snežana Dubrinac. Ti idi, ti izađi. Jer da je dobro. Dobar dan. Čini se ne pored njega. Poštovanje. Moje ime je Aleksandra Tomić, predsednik sam odbora za budžet, finansije i javnu potrošnju i danas imamo zadatak da obavimo intervju sa svim kandidatima koji su se prijavili na konkurs.
s tim što smo imali određeni zadatak koji smo naveli u javnom konkursu da se obavi određeni vid testiranja i odredili čak i neki prag znanja i nivo znanja kojim su kandidati trebali da, kako kažem, preskoče da bi bili na određeni način intervjuisani. S obzirom da smo hteli sve kandidate da čujemo i da vidimo na kraju krajeva i da porazgovaramo u vezi uopšte mogućnosti da se kandiduju za ovakva prestižna mesta, to su članovi saveta komisije, onda smo hteli i sa vama da obavimo jednu vrstu intervjua, razgovora o tome, bez obzira što taj prag u smislu broja bodova niste uspeli da dobijete na tom testu, da nam kažete u nekom periodu od 5 minuta, da se predstavite vašu biografiju i da nam kažete kako vidite rad komisije za koju ste se kandidovali, a na koje imamo zadatak da danas predložimo 2 člana te komisije. Tako da, eto, imate 5 minuta vremena da nam se predstavite, da kažete kako vidite rad buduće komisije. Izvolite. Elektronski će biti, da znate, pomoći će vam kolega da vam dam reč, da, zato, zbog stenograma sednice, pošto je online sednica. Izvolite. Moje ime je Snežana Dobrinjac. Po završenom pravnom fakultetu u Beogradu od februara 2000. do marta 2002. godine bila sam pripravnik u Opštinskom sudu u Požarevcu. Od aprila 2002. do kraja decembra 2002. godine radila sam poslovima stečajnog postupka u društvenom preduzeću Centar za građevinarstvo u stečaju u Požarevcu. Zatim od, izvinjam se, od januara 2003. do novembra 2004. godine bila sam šef pravne službe u javnom komunalnom preduzeću, komunalne službe u Požarevcu, gde sam prvi put počela da primenjujem zakon o javnim nabavkama, obzirom da je prvi zakon o javnim nabavkama u Republici Srbije donet 2002. godine, na lokalnom nivou je počeo da se primenjuje od 2003. godine. Od novembra 2004. do marta 2007. godine bila sam šef službe za javne nabavke u Zdravstvenom centru Požarevac, od marta 2007. do takozvane reforme pravosuđa 1. januara 2010. godine bila sam gradski sudija za prekršaje grada Beograda, kako se tada taj organ zvao, sada je to prekršajni sud. Zatim sam u toku 2011. tačnije od marta do 1. jula 2011. godine radila na poslovima javnih nabavki u gradskoj opštini Voždovac od 1. februara 2013. do 1. decembra 2013. godine. Bila sam savjetnik u Ministarstvu pravde i državne uprave i od 2. decembra 2013. Sada još uvijek sam viši savjetnik u Republičkoj komisiji zaštite prava postupaka javnih nabavki. Završila sam osnovnu obuku za medijatora, odnosno posrednika i specijalizaciju za posredovanje u privrednim sporovima, sporovima u oblasti turizma i potrošačkim sporovima. Eto je. Hvala. Pitam članove odbora ko se javlja za reč. Hoće neko da se javi. Mi ovde uglavnom postavljamo pitanje tipa kako vidite rad komisije, šta mislite da treba da se unapredi. Sistem funkcionisanja sa trenutnim postojećim zakonskim rešenjima, šta treba unaprediti u novom zakonu, da li treba nov zakon i u kom smeru treba da ide. I kolegi moje, s obzirom na poglavlje 5, otvaranju je najavi da se otvara poglavlje vezano za javne nabavke, šta je to obaveza Srbije, u kom smeru treba da idemo. Eto, to su naše pitanja ovde, uglavnom svi postavljamo takva, tako da evo ja ću umesto kolega da vam dam reč, da kažete. Smatram da ne treba menjati zakon o javnim nabavkama, s tim što trebalo bi primenjivati posebna ovlašćenja koje Republička komisija za zaštitu prava postupaka javnih nabavki ima po zakonu o javnim nabavkama, s obzirom da se ove još uvek u potpunosti ne primenjuje zakon, nismo sprovodili do sada ni prekršajni postupak, a nadležni smo inače da sprovodimo kao prvostepeni organ. Zatim, trebalo bi, po meni, novčano kažnjavati naručioce, vršiti kontrolu kod naručioca, poništavati ugovore. Znači, po meni treba staviti akcenat na posebno ovlašćenje koje Republička komisija ima po zakonu o javnim nabavkama. U tom smislu ja vidim. Bi unapredila rad komisije. A poglavlje 5? Poglavlje 5,
pa mislim da treba ispuniti sve ono što se od nas zahteva. Zahvaljujem se. Da li se još neko javio za reč? Dobro, onda ako se niko ne javlja za reč, imate... Ja sam smenjavam, pošto sam vam pisala dopise za uvid, da. Meni je to sumnjivo, tih 24, ali dobro, neću sada bodova. Ja sam mesec dana, čula sam se sa gospođom Šaša, bila na bolovanju, danas mi je prvi radni dan, tako da nisam mogla da izvršim uvid kad me je gospođa Šaša zvala. Tako da mi je to još uvek onako sumnjivo, tih 24. Nepoznanica, da. Za test pitanje. Da može za test pitanje. Može sutra. Da. Sutra? Da. U redu. Hvala naš. Hvala vama. Imate priliku online, s obzirom da se prenosi sednica preko internet stranice Narodne skupštine, da pratite ovu sednicu odbora i dalje, s obzirom da imamo tačke donošenja odluke o kandidatima, o predlogu kandidata, a mislim da je u kafeu je okrenut taj kanal koji da, direktno... Da, jeste, vidio sam. E, tako da, eto, možete i tako da pratite. Vredi, hvala vam. Hvala vama puno. Prijetno doviđenja. Prijetno doviđenja. Dobro, s obzirom da na listi kandidata koji su danas prisutni nemam više prijavljenih kandidata sa kojima treba da obavimo intervju, konstatujem da smo u stvari obavili intervju i razgovore sa svim kandidatima u skladu sa poslovnikom članom 203. Znači, dva kandidata nisu došla na ovaj razgovor, a i s obzirom, ne zaključujem sad prvu tačku, zaključujem prvu tačku, znači razgovor sa kandidatima i prelazimo na drugu tačku koja glasi utvrđivanje predloga odluke o izboru dva člana Republičke komisije za zaštitu prava postupcima javnih nabavki. Pre izjašnjavanja članova odbora o svakom kandidatu koji su prijavili za javni konkurs, članovi odbora treba da obave raspravu, odnosno ovde diskusiju, da se dogovore o dva kandidata koja su po zajedničkoj oceni najbolje za obavljanje funkcije člana Republičke komisije. Dva kandidata se dobijaju najviše glasova članova odbora. Odbor će predložiti Narodnoj skupštini Republike Srbije. Pre nego što vam dam reč i otvorim diskusiju, htela bih nešto vrlo važno da vas podsjetim u skladu sa zakonom, sa članom 141 stav 3 Zakona o javnim nabavkama i uslova iz konkursa. Jedan član Republičke komisije koji se bira mora da ispunjava sledeće uslove. Pored završenog pravnog fakulteta, položenog pravosudnog ispita, treba da ima najmanje 3 godine radnog iskustva u pravnoj struci posle položenog pravnog ispita, i mora da ima radno iskustvo najmanje 3 godine u oblasti javnih nabavki. U pogledu izbora drugog člana Republičke komisije, on treba da ispunjava sledeće uslove prema članu 141 stav 4. Pored stečenog visokog obrazovanja iz naučne oblasti ekonomske, tehničke, tehničko-tehnološke struke, diplomske akademske studije, odnosno visoko obrazovanje koje je zakonom izjednačeno sa akademskim nazivom master na osnovnim studijima u trajanju od najmanje 4 godine, treba da ima i najmanje 5 godina radnog iskustva na poslovima javnih nabavki i treba da ima stečen sertifikat za službenika za javne nabavke ili pored završenog pravnog fakulteta, položen pravosudni ispit, najmanje iskustvo od 3 godine u pravnoj struci posle položenog pravosudnog, po četiri treba da ima radno iskustvo od najmanje 3 godine u oblasti javnih nabavki. Prema članu 141 stav 5 Zakona o javnih nabavki, najmanje 5 članova Republičke komisije mora da ima položen pravosudni ispit. Konstatujem da u sadašnjem sastavu Republičke komisije pravosudni ispit imaju Branimir Blagojević, Vesna Gojković Milin, Vesna Stanković, Željko Glošeta, ne računajući Hanu Hukić, predsednicu Republičke komisije, dok Jasmina Milenković i Branislav Cetković imaju sertifikat za službenika za javne nabave. Odnosno, treba u stvari da konstatujemo da kada su u pitanju kandidati koji govore o položenom pravosudnom ispitu, za jednog člana u stvari mi treba da se opredelimo za Jelenu Stojanović ili Naumovića Ratka, jer oni imaju položen pravosudni ispit. I Snežana Dobrinjac. I Snežana Dobrinjac koja je od
koja praktično na osnovu odluke radne grupe koja je sprovodila konkurs nije položila, odnosno ima 24 boda, rekli smo 34 je granica. 34 donja granica praktično za bodove koje smo tražili kao neki nivo prag znanja koje treba kandidati da ispune. Znači da za prvog kandidata, znači mi bi suštinski trebali da se opredeljujemo između gospođe Jelene Stojanović i gospodina Naumov Rastka, upravo zbog toga što imaju na osnovu ovih zakonskih zahteva položen pravosudni ispit, a da onda između ostala tri, odnosno četiri kandidata se opredeljujemo za određeni, znači za jednog. Znači jedan ide od ovih Jelene Stojanović i Naumov Rastka, a jedan kandidat ide od ponuđenih Svetlana Ražić, Slaviša Milošić, Jasmina Peković i Snežana Dobrinjac, koja nije prošla kvalifikacije, tako da kažem. Ja ću vam samo reći kako ide bodovna lista koju su usvojili, koju su praktično dobili na polaganju ovog pismenog testa. Jelena Stojanović ima 39 bodova, Svetlana Ražić 39 bodova, Slaviša Milošević 38 bodova, Rastko Naumov 37 bodova, Jasmina Pejaković 34 boda i Snežana Dobrinjac 24 boda. E sad, otvaram diskusiju. Možda ne bi bilo loše i da se kao predsednik radne grupe, s obzirom da smo dobili ovaj izveštaj o radu radne grupe, evo, gospodin Arsić se prijavio, da neko obrazloženje na osnovu onog izveštaja koji smo dobili. Izvolite, gospodin Arsić. Nema tu nešto mnogo da se kaže. Da se kaže, znači, Odbor za finansije na sednici neposredno pre polaganja tog ispita odredio koja će pitanja da budu u pisanom delu ispita. Sprovedeno je u skladu sa onim odlukama koje je Odbor za finansije predvideo za samo sprovođenje tog pisanog testa. Sam sistem je bio takav, znači, da niko nije znao koja će pitanja da budu i niko nije znao čiji se test pregleda, to moram da vam kažem. Onog trenutka kada je završeno pregledanje testa, određen broj bodova, onda smo utvrđivali kome pripada koji test. Je rađeno po principu šifre. Znači, dobili smo prilikom preuzimanja materijala, svaki kandidat je dobio svoju šifru, jedan primjerak je lepio na test, drugi je stavljao na koverat, a ime i prezime je stavljao u koverat. Znači, nije bilo nikakve šanse da bilo ko od nas zna čiji test se pregleda. To su rezultati takvi kakvi jesu. Mislim da nisu sporni, ni u jednom svom delu. Čak po meni i kandidat Jelena Stojanović, koja je položila test u prvom prošlom putu, imala je mnogo kraći vremenski period priprema, znači, savladavanja novog zakona koji je bio, znači, tek je bio upotrebljen neka dva i po meseca, tako da ona tu bila na jedan određen način hendikepirana, za razliku od sadašnjih kandidata koji su imali vremena i da primenjuju zakon. Ovo je još što sam hteo da kažem, što se primetilo i sad ovde tokom izlaganja kandidata, da postoji određena neslaganja između Uprave za javne nabavke i Komisije za zaštitu prava postupaka javnih nabavki. To je nešto sasvim normalno, nemojte da mislite da je to nešto neobičajeno. Kad pogledate naš zakonski proces javnih nabavki i kako je on funkcionisao, ranije je bilo da je komisija koja je štitila pravo u postupcima javnih nabavki bila organ Uprave za javne nabavke. E sad smo je izuzeli iz tog pravnog sistema, dali joj određenu nezavisnost baš zbog toga da bi ona mogla da donosi odluke dosta nezavisno i da za svoj rad odgovara Narodnoj skupštini. Ako pogledate dobro i testovi i rezultate na testovima, vidjet ćete da su to u stvari najbolji kandidati, bez obzira iz koje grupacije dolaze, da li iz Uprave za javne nabavke, da li iz Komisije za zaštitu prava, što ja ne kažem da je loše, da budemo jasni, to je dobro. Zato što
se nastavlja kontinuitet, znači sa uz radu samog organa, zato što i komisija i uprava u poslednjih nekoliko godina daju sve bolje i bolje rezultate u svom radu. Jeste da se kasnilo, to stoji, ali ako ne spomenjem da je znalo i po nekoliko godina da se ne reši ranije, da komisija nije rešavala neke postupke po nekoliko godina, i nisu svi kolege bili tu. Jeste jedan od razloga zašto se i kasnilo i njihove organizaciono-tehničke prirode. Komisija je napravljena da radi u dva veća i tu je došlo do određenih problema, jer kada je jedan član otišao na bolovanje porodiljsko, što je naravno lepo, dovoljno da samo još jedan ili uzme slobodan dan ili počne da koristi godišnji odmor i gotovo, zaustavili ste rad komisije, sveli ste na samo 30% i nije moglo da se radi, jer su predviđena zakonom tročlana veća za odlučivanje u postupku javne nabavke. Zato smo i povećali poslednjim izmenama i dopunama zakona broj članova komisije, da bi njima povećali taj kapacitet, da bi komisija u stvari odlučivala u tim zakonskim rokovima. I drugi najveći problem jeste to što nije primenjivan zakon do kraja. Ne kažem da su kršili zakon, ali nisu koristili instrumente koje im je zakon dao. I čitav jedan zakonodavni proces, ne zakona, nego sprovođenje zakona je, da kažem, bio otežan. Najviše zbog toga, govorili smo o tome, da su pojedine žalbe bile apsolutno spremljene samo da bi se obustavio postupak javne nabavke, da je komisija morala da reaguje kao prekršajni sud u prvom stepenu. Pa ti piši žalbe ako hoćeš, ali mi imamo mehanizme da tvoja žalba zaista bude osnovana i da ostvariš svoje pravo, ne zato da koje ti po zakonu pripada, a ne da ostvaraš pravo koje ti po zakonu ne pripada, ali iz nekog inata to da radiš. Imali smo čak, mi smo to izvali jedno vreme u Odboru za finansije, dežurne podnosioce žalbe na tenderima. Nažalost. I to sam malo bio ljut na jednog od kandidata, ništa lično, daleko od toga. Dok su se oni bavili pravilnicima, dok su se bavili ko je odgovorno lice i tako dalje, komisija je bila zatrpavana sve više i više postupcima za zaštitu prava koji su često bili besmisleni. Da je dobar rad komisije, govori u prilog i to da je stepen potvrđenih žalbi negde na oko 2/3 od ukupnog broja podnetih žalbi, što znači da raste i poverenje u rad komisije za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki. Zato i mislim da treba nastaviti kontinuitet u radu ova dva organa i da je dobro da kandidati koje bismo birali budu iz ova dva organa. Da je obrnut proces, ja bih tražio sasvim drugačije, da uđe neka nova, mlada krv koja bi jednostavno neki šablon koji se pokazuje da nije dobar poremeti. Znači, to je, taj nivo znanja jeste bio je, da kažem, presudan, i ja bih iskoristio, ne samo da ponesem izveštaj, nego bih i predložio, ja sam zato da budu dva kandidata koje su imali najveći broj bodova. Nema tu ko je kome mio i oko srce i oko bilo čega, to je znači za prvog člana najveći broj bodova ima Jelena Stojanović, za drugog člana najveći broj bodova ima Svetlana Ražić. Tako da bih ja njima dao poverenje, ukazao to poverenje da uzmu učešće u radu Komisije za zaštitu prava, i to je još i dobro. Ako bismo tako postupili zato što je jedan iz komisije, a drugi dolazi iz uprave, pa valjda će moći nekako da profunkcionišu ako treba. Eto, toliko. Zahvaljujem gospodine Arsiću. Gospodin Vladimir Marinković, ovde kolega.
učestvovao u konkursu. Podržim kolegu Arsića, ne samo što su ove dve pomenute kandidatkinje ostvarile najveći broj poena na samom testu, nego po mom skromnom mišljenju su i ovde u usmenoj vrsti intervjua pokazale da poseduju najveću kompetentnost za ovaj posao, tako da prethodna karijera, samo obrazovanje i put usavršavanja tokom te karijere govori o tome da imaju kapacitet da na jedan odgovoran, savestan i kvalitetan način obavljaju taj posao u budućnosti, tako da u svakom slučaju bi podržao ovaj predlog kolege Veroljuba Arsića. Hvala. I pored toga što su imali čak i trik pitanja od strane kolege Arsića, tako da imali smo i adekvatne i što je najbitnije i tačne odgovore. Hvala. Zahvaljujem se. Nisi sagledao sve kandidate, što samo ti kaži. Dobro, je se još neko javlja za reč? Aha, gospodin Ćirić i gospodin... Prvo, izvinjam se, prvo se gospodin Momo Čolaković javi. Izvolite, gospodin Momo. Neka Ćirić otvori. Da, da. Mislim da su kandidati dali odgovarajuće mišljenje ovde, ali sam primetio i mislim da bi jako dobro bilo u buduće da oni ne treba mnogo da pričaju i da obrazlažu. Oni su u operativnom smislu ljudi koji treba da primenjuju zakon. To se pre svega odnosi na drugu kandidatku. I video sam iz priložene dokumentacije, prvi kandidat je za jednog i drugog člana i to odgovara, a drugi kandidat je za drugog člana, takođe odgovara. Zbog toga ću dati glas predlogu koje je dao gospodin Arsić. Hvala lepo. Zahvaljujem, gospodin Goran Ćirić. Žao što nisam čuo sve kandidate i njihove prezentacije, jer sam kratko bio van sale. Ali, evo, nešto tu je dosta čudno, negde ćemo se složiti gospodin Arsić i ja, što je možda teško očekivano. I nadam se da neću dobiti sada opomenu, a to je da sam u startu bio za to da poštujemo kriterijum najboljeg rezultata na testiranju i mislim da je važno da u tom smislu podržimo kandidatkinje koje su osvojile po 39 poena, Jelenu Stojanović i Svetlanu Ražić. Dobro je da se poklopilo i to da su to žene, jer neko iskustvo govori da su ne samo prilježnije u ovom poslu, da su sistematičnije često od muškaraca, ovo imam prava da kažem, pošto sam tu i samo kritičan, nego su češće i hrabrije, a ovde je potrebna i hrabrost. I mislim da je dobro da su dve žene predložene i čini mi se da ćemo odlučivati na pravi način, a ako uz to imaju i najbolje rezultate na testovima i sa utiskom koje su ostavili na intervju, ja ću sa zadovoljstvom glasati za ova predloga. Zahvaljujem se. Se još neko javlja za reč? Ne, evo, ja se pridružujem kao predsednica ovom kriterijumu, pre svega da imamo najveći broj bodova, ali je interesantna bila i rasprava u kojoj su stavljene, kako da kažem, u određenu poziciju da im se konfrontiraju članovi odbora, a one su obe na adekvatan način to odgovorile. Baš onako kako pristaje onim kandidatima koje treba da izaberemo, a da su najbolji. I ovo u prilog kolegi Ćiriću što je rekao, muškarci su ovde bili na poziciji da izriču kazne i nisu to uradile. Znači, nisu sprovodile zakon do kraja, gospodin Rasko Naumov, recimo, a možda će sad ove...
Dobro, a onda ćemo možda sad biti u prilici da vidimo kako će to da sprovode taj zakon i ta ideja okažnjavanja, znači restriktivno sprovođenje zakona. Sve u svemu, znači na nama je da sprovedemo proceduru glasanja, odnosno donošenja odluke, glasamo za svakog kandidata koga prozovem. Bez obzira da se slažemo ili ne slažemo. Možemo da podržimo i više kandidata, a možemo da podržimo samo i ova dva koje predlože gospodin Arsić. Znači, na nama je da... A samo dva, izvinjam se. Mislim, članovi odbora ne moraju da glasaju isključivo za vaše predloge, to hoću da kažem, a i mogu. Tako da, stavljam znači na glasanje prvo za člana komisije u sistemu, da, utvrđujem. Ovde. Evo. Aha, da spustim dole, ja? Mora. Znači, prvo je glasanje izvedeno za kandidata, je li tako, Jelenu Stojanović, za predlog za prvog člana Republičke komisije. Molim da se izjasnimo, da. Elektronskim putem. Zaključujemo glasanje. I konstatujem da je jednoglasno usvojen ovaj predlog sa 12 glasova. Zaključujem to glasanje. Prelazimo na sledeće odlučivanje. Glasanje za kandidata Rastka Naumova za prvog člana Republičke komisije. Molim da se izjasnite. Zaključujemo glasanje. Konstatujem da kandidat nije dobio nijedan glas. Prelazimo na glasanje za kandidata Snežanu Dobrinjac za prvog člana Republičke komisije. Molim da se izjasnite. Zaključujemo glasanje. Konstatujem da nije dobila potreban broj glasova da bi bila kandidat. Prelazimo na glasanje za Svetlanu Ražić za drugog člana Republičke komisije. Molim da se izjasnite. Zaključujemo glasanje i konstatujem da je jednoglasno odbor doneo ovu odluku. Prelazimo na glasanje za kandidata Slavišu Miloševića za drugog člana Republičke komisije. Molim da se izjasnite. Zaključujemo glasanje, procedura mora da se poštuje. Konstatujem da nije dobio ni jedan glas da bi bio kandidat. I glasamo za kandidata Jasminu Pejaković za drugog člana Republičke komisije. Zaključujem glasanje. Konstatujem da nije dobio potreban jedan glas. I sada smo se izjasnili praktično o svim kandidatima. Znači, predložit ćemo Narodnoj skupštini, znači, za predlog odluke o izboru dva člana Republičke komisije zaštitu prava u postupcima javnih nabavki, gospođu Jelenu Stojanović i gospođu Svetlanu Rašić. Time smo praktično iscrpili materijal i odlučivanje po drugoj tački dnevnog reda. Zaključujem drugu tačku dnevnog reda i prelazim na treću tačku dnevnog reda. Konstatovanje prestanka funkcije člana Saveta guvernera Narodne banke Srbije Stojanu Stamenkoviću zbog isteka mandata. Odlukom o izboru Saveta guvernera Narodne banke Srbije, koje je Narodna skupština donala na 5. sednici drugog redovnog zasedanja u 2012. godini, održano 13. novembra 2012. za člana Saveta guvernera izabran je Stojan Stamenković na period od 4 godine. Odbor za finansije na osnovu ovlašćenja koje mu dato članom 27 stav 3 Zakona o Narodnoj banci na današnjoj sednici treba da konstatuje prestanak
na funkcije Stojanu Stamenković, s obzirom da mu je istekao mandat 13. novembra, dopis Narodne banke Srbije, s tim u vezi vam je dostavljen u četvrtak 10. novembra. Predlažem, ako se slažete, da u skladu sa ovlašćenjima iz člana 27 stav 3 Zakona o Narodnoj banci Srbije konstatujemo prestanak funkcije člana Saveta guvernera Srbije Stojanu Stamenković istekom mandata 13. novembra 2016. godine. Molim vas da glasamo o tome i da se elektronskim putem izjasnite. Zaključujemo glasanje i konstatujem da je sa 11 glasova za i jednim članom odbora koji nije koristio svoje pravo da glasa usvojen predlog konstatacije da je prestao funkcija člana Saveta guvernera Narodne banke Srbije, imajući u vidu odredbe Zakona o Narodnoj banci, kao i obavezu odbora da u skladu sa članom 22 stav 1 ovog zakona pokrene postupak za izbor novog člana Saveta guvernera koje bira Narodna skupština na predlog odbora, obaveštavam da sutra uputiti dopis predsednicima poslaničkih grupa u Narodnoj skupštini sa pozivom da dostave predlog kandidata za člana Saveta guvernera sa biografijom kandidata i izjavom o prihvatanju kandidature najkasnije. Predlog je bio kao i pre da bude 15 dana rok. Ja pitam članove odbora, nismo stavili namerno taj period zbog toga da imamo, znači, je li tako? Znači, ako je sutra 29, znači do 30, je li tako? 29. Ali od sutra, da ću sutra uputiti, do 29. znači novembra, je li tako? 2016. godine da se pošalju kandidature. Prethodno je potrebno da se članovi odbora dogovore oko roka koji smo sad utvrdili. Odbor će održati sednicu na kojoj ćemo obaviti razgovor sa kandidatima i utvrditi predlog odluke o izboru novog člana Saveta guvernera koji ćemo uputiti Narodnoj skupštini na razmatranje i odlučivanje. Kada se izjasnimo o ovom roku? Ne. Praktično smo ovom tačkom 3 iscrpeli dnevni red. Zahvaljujem se na strpljenju na današnjoj sednici i konstatujem da je završena sednica.